gospodine Liliću, godišnji koncert Kulturno-umetničkog društva Dukat svake godine, negde maja, juna meseca, Piroćanci imaju priliku da pogledaju šta ste to u poslednju godinu dana uradili, da se upoznaju sa svim ansamblima vašeg Kulturno-umetničkog društva, kakav je program ove godine i eto da najavimo koncert. Ovako, ove godine program će biti raznovrstan kao i uvek. Uvek se trudimo da na našim koncertima imamo goste što iz zemlje, što iz inostranstva. Ove godine ćemo imati goste na koncertu iz Doma kulture Babušnica, vokalni solist Anđela Stanimirović, devojčica Anđelskog glasa i Vlada Veselinović, naš Piroćanac koji se bavi komponovanjem, izdavanjem notnih zapisa, izdao je CD pod nazivom Balkan na moj način. Pre par dana, početkom jula, je bila njegova promocija u muzeju Ponišavlja. Tu smo ostvarili saradnju gde su igrači Kuda Dukat pratili dve numere. Od te dve numere jedna će biti sada izvedena i na našem koncertu, a Vlada će se predstaviti sa dve kompozicije koje su tradicija naše kraje. Što se tiče naših članova, sve starostne grupe će učestvovati. Sada nemamo ovaj folklorni ansambl kao gost, tako da će sve grupe učestvovati malo više na koncertu sa po dve koreografije. Što se tiče nečega novog, to Šareno oro koje smo uradili za Vladu Veselinović, to naša publika nije videla. I uradili smo jednu retrospektivu o svih dosadašnjih nagrađivanih koreografija, sve smo smestili u jedan veliki miks koji smo nazvali veliko finale. Tako da vratili smo neke stare koreografije na repertoar koje dugo nisu ugledane i mislim da će, pored naše pevačke grupe, Sandra Jovanović, Nađa Stanković, koja će se predstaviti kao i do sada, mislim da će koncert biti interesantan. Koncert je zakazan za četvrtak 22. juna od 18 časova u sali Doma kulture. Ovoga puta menjate salu, bilo je uglavnom Dom vojske, sada Dom kulture, je li tako? Uglavnom Dom vojske, ali hteli smo nešto, znate da mi uvek na kraj koncerta iznenadimo nečem svoju publiku, pa za to nešto nije bilo mogućnosti u Domu vojske, ali vidjet ćemo da li ćemo to da izvedemo u Domu kulture. I eto prilika da pozovemo Piroćance da dođu kao i svake godine u velikom broju. Tako je, prepuna sala će biti. Mislim da je ostalo još možda 60-70 karata.